Zdravo svima koji se uključujete. Neprijatno nas je sve iznadjela vest da je danas u Beogradu se desila jedna velika eksplozija kod grada RTS-a u kojoj je ima nastradalih. Kako smo saznali, ovi ljudi koji su teško povređeni su stvarno teško povređeni. Čovek koji je učestvovao u izvlačenju nam je ispričao da je situacija jako loša i da su pored ovog preminulog čoveka, još dva čoveka u jako teškom stanju i da, kako on kaže, da je baš nezgodno, eto, da se ja ne ulazim dalje. Dakle, u ovom ovde prolazu, odnosno gore, je eksplodirala su neke plinske boce koje nisu bile u dosadnom vozilu, kako smo saznali, već su bile tu na terenu. Ljudi su nastradali, izgleda bavajući se tim instalacijama, popravkama. U pitanju su stariji ljudi. Eto, to je sve što ja znam. Razgovarao sam sa čovjekom koji je učestvovao u ovom izvlačenju. Ljudi potpuno su slučajno zatekli na ovom obezbeđenju ovde pored u jednoj od zgrada i kaže da je bilo zaista loše. Dakle, na mestu ovog incidenta gde je došlo do eksplozije plinskih boca kod RTS-a u Aberdarevoj ulici se nalazimo. Tu je veliki broj medija koji su došli da isprate ovo što se desilo. Takođe, tu su sve službe, vatrogasci, policija, spasioci. Stvar je dosta loša. Koliko nam kažu, još uvek gore neki od delova te eksplozije. Ljudi koji rade na gradilištima i koji rade pri ovim instalacijama dosta često rade u uslovima koji nisu bezbedni i koji ih drže u prosto jednom rizičnom položaju bez zaštite. Mi za sada nemamo informacije šta je dovelo do ove eksplozije, ali je svakako u pitanju loša situacija. Jedan čovek je sigurno preminuo, dvoje je u teškom stanju, kako čovek koji je učestvovao u izvlačenju kaže da baš je jako teško. Ja neću prepričavati šta mi je sve rekao, jer mislim da nije okej, ne znam. Ja sam potresen od njegove priče, mogu da mislim kako njemu. Mislim da je jako bitno da u ovom vremenu u kojem smo svi pod velikim pritiskom da održimo uopšte normalno neke funkcionisanje u životu, da pazimo jedni na druge, da čuvamo se od ovakvih situacija. Izvinjavamo se na ovim komentarima, nemojte, molim vas, ulaziti u to. Evo, obrisao sam sad. Dakle, ljudi iz okolnih krajeva kažu da je eksplozija bila zaista ogromna. Čula se u celom ovom centralnom delu Beograda. Čuli smo prijatelji sa Donjeg Dorćela, sa Zvezdare, sa Vračara. Svi su čuli eksploziju. Komšije ovde kažu da je bilo baš uznemirujuće, da kada sam prilazio sad ovom ovde lokaciji, mogli smo da vidimo, to je da čujemo velike stakla koje ljudi, odnosno lom stakala, koje ljudi čiste. Da li je to od ovoga, ne znam, ali mi deluje da jeste. Kako sam saznao, u pitanju su starije osobe koje su jedna preminula, a drugi povređeni. Dakle, ima žrtava, ima povređenih. Ja bih vas molio, suzdržite malo od ovih automatskih teorija zavere i paranoje. Ajde polako da vidimo
šta se desilo, ni ovdje nije baš jasno. Dakle, u pitanju jesu plinske boce. Takve stvari se zaista dešavaju na gradilištima koja nisu dovoljno obezbeđena. Ljudi rade bez sigurnosne opreme, rade u teškim uslovima, svi smo napeti u ovim trenucima. Dakle, evo, za one koji se sada uključuju, nalazimo se kod RTS-a u Aberdarevoj. Ove su ovog dela iz Aberdareve gdje se ulazi u RTS, pa ispod toga desila se eksplozija, izgleda, plinskih boca. Ja neću prilaziti ovdje gdje su mediji, mislim da je dovoljno odavde da ispratimo šta se dešava. Ovdje su svi mediji koje, evo vidite, policija uklanja ljude da bi stajali malo dalje od ovog dela, obzirom da gori jedan još uvek deo, gori požar na delu gdje je došlo do eksplozije. Kako sam saznao, ljudi su izvlačili povređene u trenutku dok je još uvek goreo plamen na mjestu eksplozije. Razgovarao sam sa čovjekom koji je učestvovao u ovom izvlačenju. Ima je zaista potresnu priču i ono što je dakle, ova eksplozija desila se oko 10 časova. Dakle, oko 10 časova se desila eksplozija, koliko smo razumeli, plinskih boca koje su bile ne u kombiju, nego na ulici, na trotoaru. Došlo je do povrede nekoliko ljudi, jedna osoba je preminula, druge su u jako teškom stanju. Čovjek koji je učestvovao u izvlačenju nam je rekao da je stanje baš zaista teško i stvari koje mi je ispričao neće prepričavati ovdje. Mislim da porodice ne zaslužuju to da slušaju. Eventualno, ako nas neko sluša, trebamo voditi računa o tome. Siguran sam da će mediji, da se mediji neće osvrtati na to, pa eto, saznajte tamo, ne morate od mene. Šta vam je, ljudi, s komentarima šta se desilo? Pa rekao sam 10 puta, ono. Dakle, eksplodirali su plinske boce, dali su, zašto su one bile tu, kojih je, kako je došlo do eksplozije, ništa od toga ne znamo. Znači, šta vam je, ono, sad se desilo se pre, ono, 40 minuta, bret. Dakle, ovdje na licu mjesta su vatrogasci, policija, hitna pomoć, spasioci, veliki broj medija. Dobro, ne možemo baš sve nazvati medija, ali veliki broj ljudi sa kamerama. Dakle, postavljalo se nekoliko pitanja, da li su to ljudi koji su radili na instalacijama, da li se radi o zavarivanju, da li se radi o dostavi plinskih boca. Meni je bitno da napomenemo da mnogi ljudi, mnogi naši sugrađani rade na gradilištima bez bezbednosne opreme, bez opreme za rad na visini, bez adekvatne bezbednosti, zašto niko u ovoj zemlji ne odgovara, već se krivica svaljuje na njih. Ljudi ne mogu biti krivi, naš zakon ne goni radnike, već poslodavce. Poslodavci moraju da obezbede da se na sigurnom odvijaju radovi i bitno je da to uvek ponavljamo i da to uvek kažemo. Ne znam da li je u pitanju povreda na radu, ali to je nešto što nas brine, o čemu smo mnogo puta izveštavali. Dobrica Veselinović pozvan je čak na izdržavanje kazne zatvora zbog onog protesta koji smo pravili nakon pogibije dva radnika na Beogradu, na gradilištu Beograda na vodi. Dakle, molim vas da me, ovo su osjetljivi trenuci, ja vas stvarno molim da me pratite ako želite uopšte, pre nego što postavite komentare, da pratite šta govorim. Ja ne kažem da su plinske boce, ja kažem da smo tako čuli ovdje. Ne znam da li su plinske boce, nisam bio tu da vidim ono što smo mogli da čujemo od drugih ljudi ovdje i od čoveka koji je učestvovao u izvlačenju, jeste da su plinske boce eksplodirale. On kaže da je u trenutku dok su izvlačili ljude, da su još uvek neke od njih gorele i da je to bilo jako potresno za njega da u tome učestvuje. Aj malo, ono.
Evo brat Svetlana, evo za sve one koji se uključuju sada, nalazimo se ispred RTS-a sa ove zadnje strane gde je došlo do eksplozije, kako smo čuli od čoveka koji je učestvovao u izvlačenju plinskih boca. Ono što je bilo u prvom momentu uvod informacija jeste da su to plinske boce iz nekog kombija koji je radio dostavu plinskih boca, čiji čovek kaže da to nije tačno, već da su plinske boce bile na polju, na ulici, da su se izvodili radovi. Da li su ti radovi sada na nekom popravci instalacije ili slično, ja stvarno ne znam. Ne znam ni čovek sa kojim se priča da mi kaže, ali verujem da će se vremenom doći do ovih informacija. Dakle, mi se nalazimo sada na ovoj zadnjoj strani ovde RTS-a gde je došlo do eksplozije. Dakle, policija sada govori ljudima ovim koji prolaze od ozgod parka i crkve Svetog Marka da se udalje i da što pre prođu kako ne bi bili i oni u opasnosti. Do skoro je gorela, su goreli ovaj deo gde je došlo do eksplozije. Evo vidite tamo vatrogasca koji odlazi sa ovog pozicije, tako da pretpostavljam da je taj požar sada ugašen. Ima puno vatrogasaca, tu su spasioci, hitna pomoć. Hitna pomoć, tu su policajci, tu je veliki broj medija, tu okupljeni svi građani koji su zabrinuti. Sa druge strane, mogli smo čuti da se staklo čisti, dakle moguće da je došlo i do ove velike lomljavine stakala usled eksplozije u ovom delu ovde gde je bila eksplozija u ovom delu grada. Dakle, verujem da će se uskoro saznati i svi detalji kako je do ovoga došlo. Dakle, evo vidite, policija upućuje i novinare i ljude da se udalje od ovog dela. Novinari su ovde na ovom delu gde pretpostavljam da čekaju da izađu vatrogasci i... Izvinite na malo lošijem snimku, jebi ga, trese mi se ruka. Stvarno je bilo potresno ovaj razgovor s čovekom koji je učestvovao u izvlačenju ljudi. Deluje mi zastrašujuće hladno, mislim da uopšte nije osvestio šta se dešava, jer iz njegove priče je zaista jeziva i ta je, pretpostavljam, doći do zakasnale reakcije. Emotivne. Čovjek je stvarno pod utiskom i deluje mi da je pun adrenalina. Kaže da je pritrčao u pomoć u trenutku kad se to dešavalo, da je sa još nekima od ljudi koji su se zatekli ovde na licu mesta pomogao u izvlačenju povređenih. Druže, bi nam rekao nešto malo? Važi. Ajde, ulazi unutra, ajde, molim. Evo, kaže čovjek da ga ne snimamo, potpuno ga razumem. Znači, radnici bukvalno sa ovoga odlaze dalje da rade, ljudi su... Jebi ga. O, brate, kogod pomene migranti da se upleteni ovako nešto, ljudi odmah vas blokiram. Hvala Sunčice. Dakle, ljudi, evo, nalazimo se ovde ispred, odnosno iza RTS-a, gde smo
došli zbog eksplozije koja se desila oko 10 časova i gde je gde je jedna osoba, koliko smo čuli, preminula, nekoliko je povređeno, najmanje dve osobe su teško povređene. Došlo je do eksplozije najverovatnije plinskih boca ili onih boca koji služe za zavarivanje ili neke druge vrste radova, nismo sigurni oko toga, to je neka dilema koju imamo, moguće da mediji imaju bolje informacije. Dakle, jedna osoba je preminula, dve najmanje su teško povređene. Nalazimo se iza RTS-a gde se ekskluzija desila. Kako nam je čovek koji je učestvovao u izvlačenju rekao, povrede su zaista, zaista teške. Da ne prepričavam detalje. Dakle, nalazimo se iza RTS-a, ovde u ovom donjem delu kod pete gimnazije, gde su se okupili novinari, tu su vatrogasci, policija, druge službe, hitna pomoć. Donedavno je i ovaj deo i donedavno je na tom delu i bio još uvek goreo požar. Koliko sada mi se čini, mislim da je on ugašen. Deluje tako. Dakle, za sve ove koji se uključuju sada, u pitanju je eksplozija najverovatnije plinskih boca koja se desila iza RTS-a. Mi smo se sada tu zatekli sa ostalim ekipama novinarskim. Razgovarali smo sa čovekom koji je učestvovao u izvlačenju. Polako, sačekajte, ako nemate sve informacije, sačekajte, nemojte dizati stvarno paniku. Ponavljamo iz minuta u minut šta se desilo i gde smo to izlaze informacije polako u medijama. U trenutku kad smo se mi uključili, nismo imali skoro ništa od informacija, pa zato možda vam to ide teže da skontate, ali koliko vidim, moje kolege su okačile i u komentarima neke od vesti, dakle, možete saznati tu da šta se tačno desilo. Razumem da je, stvarno jeste nezgodna situacija, ovde je sada mirno, ništa se ne dešava, tu su mediji koji su snimili prve priloge i sada čekaju da se nešto drugo desi. Tu su vatrogasci koji su izgleda završili sa tim gašenjem požara. Ne vidim sada hitnu pomoć, posebno da su odneli ljude. Ono što smo čuli je da su povrede jako teške, da je čovek preminuo, da su povrede koje dobijaju ljudi, koji su dobili ljudi koji su bili sa njim, jako teške, da su u izvlačenju učestvovali ljudi koji su se zatekli na licu mesta, dakle, ono što je nama naravno bitno jeste da šta možemo da uradimo da se ovakve stvari ne dešavaju, kako ljudi mogu da rade u bezbednim uslovima, ko je za to odgovoran, na koji način možemo da doći do bezbednih uslova za rad. U ovoj zemlji niko ne odgovara ukoliko se povredite na radu, znači sva krivica će se svaliti na vas, mogli smo to da vidimo nebrojeno puta. Dakle, prosto situacija je jako teška i naravno da smo odmah pomislili da li je to u pitanju, da li su ljudi povređeni zbog toga što su radili u nebezbednim uslovima. Ne znamo u ovom trenutku.
Ne znam u ovom trenutku kako je do toga došlo, nadam se da će se saznati. Jako je bitno da se insistira na tome da ljudi ne budu stavljeni u rizične situacije, u rizične položaje kojima može upravo ovako nešto se desi, da budu povređeni ili da izgube život. Malo se ovako neko od ovih ljudi zaleti sa ovom novinarskom iskaznicom ili onda ga vrati policija. U zemlji u kojoj niko nikome ne veruje, u kojoj mi je toliko podeljena naša javnost, da prvo pitanje nije šta se desilo, već šta nas lažu, zaista je bitno da se ove informacije prenesu i mi se sa naše strane trudimo koliko možemo na tome doprinesemo. Mi naravno nismo mediji, ne izveštavamo da bismo postali mediji, već da eto eventualno pomognemo da do vas dođe informacija. Vi naravno sve ovo što ja kažem proverite i uzmite sa jednom rezervom. Dakle, pokušavamo da vam prenesemo ono što se dešava, a naravno uvek ne samo informacije koje dobijete ovde, nego sve druge informacije proverite da li su od kredibilnog izvora, da li vas je taj neko prethodno već lagao i na koji način manipulisao sa istinom. Zaista, to je jedno ozbiljno pitanje u društvu u kome živimo, a ovo je naš samo mali doprinos da pravovremeno i tačno informacije dođu do ljudi. Evo, kažu ljudi iz Borče da se čula eksplozija. Znamo da se čula po gradu, zato što smo tako i mi saznali uopšte da je ovo, da se ovo dešava. Sami smo osetili ovaj zaista jak zvuk i eksploziju. Ali nismo znali da se čulo i čak do Borče. I recite nam u komentarima da li se čulo kod vas u kraju. Nekako ove tragedije, eto, sećam se to i onog zemljotresa pre bombardovanja i bombardovanje i pandemija i razne ove stvari nas nekako na kratko ujedine u brizi za ljude koji su eventualno nastradali u njima, ali nadam se da će nas one sve teške situacije u stvari nagnati da razmislimo u kakvim uslovima radimo i živimo, da li možemo da uradimo nešto da se te stvari ne ponavljaju ili možemo da se ujedinimo kao društvo oko nekih par stvari koje bi trebalo dovesti do toga da prosto živimo bolje, da ne dozvolimo da nas zarad to neke ekstra zarade ili zarad ono nerazmišljenja ili zarad kršenja zakona stavljaju u situaciju u kojima možemo se povredimo ili ne daj Bože poginemo. Zato eto se sugerišem na vas da tu neku atmosferu ako možemo prenesemo jedni na druge, dakle brigu i za sve ljude, posebno za one koji su najugroženiji. Dakle, da probamo da u ovakvim trenucima budemo zaista i da iz njih naučimo da možemo da se izborimo, da se u našem društvu živi bolje, da se živi bednije, da zahtevamo, insistiramo da radnici ne rade u teškim, nebezbednim uslovima, da prosto učinimo sve što možemo i sve što je svako od nas može da uradi da se ovakve stvari više nikada ne dogode. Radnici previše često bivaju povređeni usled nebezbednih uslova na radu. To nije krivica radnika ni po našem zakonu, ali po našem zakonu, po tom istom zakonu, niko ne odgovara zapravo. Niko ne odgovara što stavlja radnike u takvu poziciju da budu povređeni na kraju. Znači, bukvalno, i evo sad su urodili plodom ove molbe medija da ih ipak puste gore, odnosno ovog jednog medija prve, u pitanju da ih ipak puste gore da izveštavaju. Evo i hitne pomoći. Dakle, za one koji se sad uključuju, eksplodirale su izgleda plinske boce ovde iza RTS-a, odnosno kod RTS-a, koje su bile na ulici. Dakle, moja pretpostavka je da su se izvodili neki radovi, ali ne znam, možda vi...
možda vi sada već imate informacije iz medija šta se tačno desilo. Ja nemam jer smo se uključili ovde odavno, na samom početku ovih dešavanja. Tako da ono što vam u ovom trenutku prenosim jeste ono što sam sam saznao ovde sa lica mesta. Ponovit ću još jednom, dakle eksplodirale su te boce, požar je goreo i u trenutku kada su radnici obezbeđenja iz okolnih zgrada utrčali i izvukli povređene, kažu da su teške, jako, jako teške povrede koje su ljudi imali. Čovek je i preminuo. Oni koji su se zatekli na licu mesta su ih spašavali dok je požar još uvek trajao. Taj požar je trajao i dugo nakon, izgleda nije mogao baš odmah da se ugasi, sada izgleda kao da je on ugašen. I prosto, to je ta eksplozija koju su se verovatno osetili, kažu nam da su osetili i u Borči, kažu nam da je... Ko su ovi ljudi koji se penju tamo, ne znam, ali mi je bilo zanimljivo da snimim. Dakle, ja sad ne znam da vam je korisno uopšte ovo sada što se dešava, ovde se ne dešava više ništa, mediji su tu, reklo bi se, opušteniji u ovom trenutku, ovi izveštači, TV-evi, reporteri, fotografi. Čeka se neka informacija odavde, ja ću se lagano isključiti, mislim da vam ništa više ne mogu reći novo, ovo što smo sve ispričali, sada već možete naći i u drugim medijima. Hvala vam što pratite ova uživo uključenja inicijative Ne davimo Beograd, taj razgovor sa čovekom koji je učestvovao u ovom izvlačenju ljudi, je zaista bio potresan. Nadam se da će on biti dobro, nadam se da će ovdje...